Анджела и добре дошли назад на наш канал Анджела и Надя. Конечно, ево и мене. Много съм се ужала. Видите ово. Ой, люди мои. Едва съм чакала да сва ово добием. 1400 евра. 1500 евра. Па како вас не е срамота? Па знате ви колко то кошта? Па неки люди немају шта да једу. Па ви се разбацујете. Ви се хвалите. О, мг, лако је бити ютубер. Само узмеш камеру и снимаш. Деца у Африци немају шта да једу, а ви купујете нови компјутер и нови телефон. I bolje ja da kažem nego poslije da pišu u komentarima, već znam kakvi će komentari biti, tako da bolje ja unaprijed da ih kažem i da vam objasnim. Mnogi kažu kako je lako biti youtuber. Jeste, jako je lepo i nije toliko teško, nije neki fizički posao, ali s druge strane ima svakako mnogo posla. Ali da bi bio dobar i kvalitetan youtuber, moraš da imaš dobru opremu. Ja sam to uvek pričala, svako može da pre moglo da se počne i da se ima onako lošija oprema pa da se vremenom sve to stekne i poboljša. Sada je došlo vreme kad ima previše youtubera, tako da ako želite budete youtuber, najiskrenije vam kažem da je stvarno potrebno da imate dobru opremu za to. Znate da je nađen kompjuter kod nje, ja sam morala da kupim novi i evo, konačno sam se vratila, zato me nije bilo, nisam imala kako da editujem, nisam imala kako da snimam. Kamera stiže uskoro, a zato će biti ovdje novi telefon, jer znate da moj stari ne radi. Inače, ja mislim da telefon nisam menjala 3 godine. Čet, ne znam, sećate se vi kad smo ovom zadnji put snimali video o novom telefonu. Pre nego što krenemo na ovaj video i sve vam lijepo ispričam, hoću da vas zamolim da obavezno lajkujete ovaj video i da se prijavite na naš kanal. Mislim da smo vam već više puta u live-u rekli, učestvujemo u jednom takmičenju, sve što je potrebno jeste da imamo više od 3 godine kanal, što mi imamo. Da imamo više od 500 miliona pregleda na našem kanalu, što imamo. I još jedna stavka nam nedostaje, a to je da imamo preko milion pratioca. Tako da molim vas, prijavite se svi. Ukoliko ne znate o čemu se radi, nađe želimo da se prijavimo na jedno takmičenje gdje možemo biti izvučene i gdje možemo pobediti. A ako pobedimo, idemo u 3 različite zemlje, imamo neke kurseve na koje možemo da idemo vezane za YouTube. Svašta nešto, to smo vam objasnili u live-u da sad nešto ne zaboravim. U suštini, da bismo mogli da se prijavimo, moramo da ispunjavamo ove 3 stavke, tako da nam preostaje samo da se prijavite na naš kanal i da budemo što veća porodica, što pre do 31. decembra da stignemo do... A sad konačno da krenem, ljudi, jedva sam čekala, znači, da vas vidim, da opet krenem da snimam. Kupila sam, imala sam takve poteškoće da vam ne pričam oko ovoga, da oko kupovine išla smo tata i ja da kupimo, ja mislim, jedno 2 puta, 3. 100 puta sam nešto popunjavala, kad se ode u prodavnicu imaš da popuniš nešto, nije im radio server, celoj Francuskoj, svima radi, dođem ja na red, popunim sve, a treba da popunjam jedno 15 minuta, neće. Popunim opet, neće. Zove ona da vidi šta se dešava, crko server, nikom u Francuskoj ne radi, niko ne može da kupi i da popuni sve informacije jer sam više toga kupovala, tako da haos je bio, a jedva čekam da sad zajedno otvorimo novi kompjuter. Isti je kao Nađen, to je isto se zove, ali je nova generacija, s obzirom da je Nađen kupljen baš davno, prijedno 4-5 godina možda. Ovo je potpuno drugačiji, pa ćemo zajedno da ga otvorimo i da vidimo kako izgleda. Jedva čekam i kupili smo telefon. Uf, toliko ste mi pitali kad ću ja da dobijem novi telefon i evo konačno, tako da... Baš sam srećna, jedva čekam da ga otvorim. Ovo je telefon iPhone 11 Pro Max, ima 256 giga, a kompjuter isto ima 256 giga i MacBook Air, se zove 13 inča. Šta prvo da otvaramo? Bukvalno sad razmišljam šta prvo da otvaramo. Iako ste srećni i volite ovako nešto da gledate, obavezno lajkujte video. Ja znam da vi ovo volite i naravno ono na početku je bila šala, samo da vam dokažem da su nepotrebni neki komentari, ovo nije hvaljenje. Vi sami to volite i 100 puta ste pitali kad ćemo sve ovo da kupimo konačno. Mi se trudimo, snimamo i vi nas gledate i podržavate i hvala vam na tome. Tako da, sad ćemo dotaknuti. Ajde da vidimo kako izgleda. Mene mnogo zanima. Znam da je tek izašao i da ga retko ko ima. Tako da nisam vidjela neka prevelika iskustva, nisam imala u svom okruženju nekog koji ima ovaj telefon. Pa da možemo pričati i da ga vidim kako baš izgleda. Tako da vidjela sam da sam u prodavnici, na strikama. Kako je lep!
Ima tri kamere, kao što vidite. Ja ću se potruditi da vam kažem neke informacije koje znam, ali pretpostavljam da vi i bolje od mene znate nešto. Nisam baš nešto sa tehnologijom, ali znam što valja. Oh my god, vidite vi kako izgleda. Ja sam uzela ovu belu boju, volim belu boju. Inače, ceo ekran nema dugme, kao ni nađen telefon. I ajde da ga palimo. Čekaj, da vidimo što sve ima u kutiji. Kutija, kao i uvek, sad ćemo da vidimo. Ovo oni papirići, dobro, to je nebitno. E da, ono što sam htjela da vam kažem, imam još neke sitnice koje smo kupili uz laptop, to ću posle kad otvorim laptop da vam kažem, jeste to da je sada punjač drugačiji, to je da više ne postoji i neće postojati više običan USB. Sad da znate, šta god budete novo kupovali, kao ako neko već ima Samsung, na Samsungu ima isto ovakav ulaz, njihov telefon se čak tako puni. Mali ovaj USB-C, C na francuskom C, USB-C, tako da od sad će takvi biti USB-ovi, tako vidite. Nije više onako normalno. I slušalice na. Vidite, drugačije mi je. Nije onako kao na svim iPhone-ovima. Ajde da upalimo ovaj telefončić. Znam da volite da snimam šta se nalazi na mom telefonu, tek sam ga dobila kada budem sve instalirala šta budem želela i to. Snimit ću vam, pretpostavljam da to želite, znam da ste nađe to tražili nebrojeno puta. Tako da snimit ću vam to uskoro, ako želite pišite u komentarima da znam. Oh, hello! Bonjour! Swipe up. Francuski jezik. Šta ovdje veće? Koja smo zemlja? Pa Francuska. Vraćam se. Upalila sam moj telefon i trenutno mi traži da kreiram svog emoji. Znate da sad na svim ovim novim telefonima, iPhone-ovima možete da kreirate svoj emoji. Emoji, kako god. Da može se kreće vaša glava i sve, a ne znam kakvu kosu sebi da stavim, znači... A da vam to pokazam ipak u... kada vam budem pokazivala šta se nalazi na mom telefonu. Bolje, bolje. Ok, telefon smo otvorili, ja ću posle da ga gledam, da inače sve mi se prebacilo sa starog iPhone-a, tako da mi je slika ostala ista kao i na prethodnom, tako da sad krećemo na otvaranje MacBook Air-a. Prošli put je to bio nađen kompjuter, tako da je sve ona radila, ja nisam nikad otvarala novi kompjuter, tako da sad ćemo da vidimo. Ako ćete iskreno, ovo je moj prvi kompjuter, da kažemo moj kompjuter, tako da hajde da ga otvorimo zajedno. Kao što sam vam već rekla, imaju ovi novi USB-ovi, tako da novi USB drugačiji i na kompjuteru svuda, nije samo na telefonu. Jeste kao nađe. Ok, kad ga izvedimo, on izgleda ovako, veličina je, pa čini mi se, ista kao nađe. Možda nekako nočice manje deluje, ali je isto 13 inča, tako da, to ćemo da vidimo. Mislim da možda nije manje. Vidjet ćemo kad budem snađen po uporedu. Trenutak istine. Ok, mi je bilo smješno. Imamo, opa, već se pari, čim ga otvorim, pojavila se jabučica, ovo ćemo sada skinemo. Čekamo, bum, eksplodira. E, drugačiji je, moram da vam kažem da je drugačiji, ima mikrofon ovdje sa strane, to je zvučnik. Aha, samo s jedne strane, ovdje je valjda za punjač. I ovdje imam ova dva... Pour utiliser le français comme langue principale, appuyez sur la touche retour. Kompjuter priča. Bože, kako je drugačiji, ta statura je potpuno drugačija. Idem sve da sredim, pa vam se javim. I ta-na-na-na! Upalili smo i kompjuter. Ono što je novo na mom kompjuteru, za razliku od nađenog, pošto imamo isti, ali moja nova generacija, je to što...
pre svega drugačije izgleda. Ova jabučica ovdje je ogledalo, kod Nađe nije. Onda ja imam mogućnost da otiskom prsta otvorim i upalim kompjuter. Nađa to nema. Potpuno drugačija tastatura, nekako je ravna. Kao što možete da vidite, nema dugmići. To jest, jesu dugmići, ali... Mislim, ne znam če, da su jako, jako tanki. Ima ovdje zvučnici, ovo sa strane, kao što sam već rekla, USB. Nema za karticu SD, što je nama potrebno zbog kompjutera, to jest zbog videa, kad prebacujemo sa kamere video. Tako da smo morali da kupimo adaptere. Imamo više adaptera. Kao prvo, ovaj adapter koji ćemo sad otvorimo jeste HDMI ulaz i običan USB, kao i ovaj drugi novi USB. U suštini to ću da otvorim posle, to ne morate ni ništa specijalno da vidite. Onda ovaj adapter za SD karticu. I ovaj adapter za internet, kabel od interneta. Evo da vam pokažem, on se najlakše otvara. Znači, od sada će da vam bude USB ulaz ovakav. Kao što vidite, ko ima Samsung zna, jer smo već probali, može na tatin i na čikin telefon. Oni imaju Samsung, tako da, eto. I evo ga, ovaj kabel za, to jest ulaz za kabel od interneta. Također da vam pokažem i šta se još nalazi u kutiji. Opa, ode mi ova mala kovertica, tu su objašnjenja kako izgleda i kako se koristi kompjuter. Evo ga, ovaj utikač i ovu bateriju što ima, i nađen je sličan, ali nađen je mnogo veći. A ovaj izgleda dosta mali, ne znam sad da li je mnogo kraći, ne piše koliko je dugačak, ali vidno je punjač manji nego kod Nađe, jer Nađe ono je ogroman. I to je to, vidjet ću koliko je dugačak, ali mi deluje mnogo kraći. Nažalost. Tako da sam ja danas mnogo srećna i zadovoljna i kompjuterom i telefonom. Konačno ću moći lijepo da vam snimam, editujem sve. Uskoro za nekoliko dana mi stiže i kamera, tako da ću i to da vam snimim kada bude stiglo. I jedva čekam da snimamo zanimljive videe. Pišite mi naravno ideje, jer uvek volim da čujem vašu ideju, vašu preporuku šta da snimam. Ali isto tako vam spremam nešto mnogo interesantno. Baš se trudim da smislim da vam bude zanimljivo i da gledate što više i što duže, jer uvijek kažete da vas to raspolože naši vidi, tako da se Nađa ja dosta trudimo. Nađa je sad malo bolesna, tako da nadam se da će uspjeti da snima što bolje i što raznovrsnije i zanimljivije videe, ali naravno razumite je i podržite je. Nadam se da će biti sve okej što pre. Tako da hvala vam puno što ste nas gledali, što nas podržavate. Jedva čekam nove videe sa novim kompjuterom, novim telefonom, novom kamerom kad uskoro stigne, ali ne brinite, snimam vam ja i telefonom i ovom kamerom ovdje što imam. Dok ne stigne nova mala kamera za vlog. Tako da volim vas puno, lajkujte ovaj video, prijavite se obavezno na naš kanal i vidimo se, ko mi dođeš. Ćao! Koliko sam pričala, nadam se da nisam zaboravila ni jednu važnu informaciju da vam kažem. Volim vas, to je najvažnije. I da imala sam sve vrijeme u drugom delu videa samo jednu minđušu, omg.